Dobro večer. Dobro večer. Sve čestitke. Kako se osjećaš? Sjajno, pa bili ste mi saputnici sve vreme. Pogledali samo malo telefon. Kako je Bogdana? Odlično, Beba i Bogdana, mnogo smo srećni. Prosto ne možemo toliki naboj emocije ni da prenesemo kako se osjećamo. Ovo je za mene jedno novo osjećanje. Ne znam šta da vam kažem, sem da sva treperim i da sam najsrećnija osoba na svijetu. Da li ja da čekam od odranku? Naravno da čekam. Videla sam ga, presladak je onako Bogu hvala, jedra, zdrava beba, što je naravno i cilj svima koji očekuju. Nema veće sreće. Da li on isti Veljko? Jeste, liči jako neko. Da, kad je Veljko. Hoće se Bogdana ljutiti zbog toga što kažete svi isti je Veljko? Ipak je ona 9 meseci nosila. Bogdana je birala tog Veljka. Pa jeste, ali znate kako kažu, majka nosila 9 meseci pa da ne liči ni malo. Pa da kažem nešto, važno je da je dete živo i zdravo i sama Bogdana je konstatovala da liči na Veljka. Kako je protekao porođaj? Odlično, sjajno, sve super. Ja se nadam da je ovo tek početak, da će on imati puno dece, onda Anastasija, ja bih hvala sledeći put da to bude devojčica pa da liči na majku. Da li biste volili? Mislim da to tako treba. Ceca, hoćeš se ljutiti sada kad te nazivaju baka, nana ili kako? Pošto Pejović je dobacio. Pejović kaže. Jesam ja njemu nana i baka. Pejović kaže, nisi to ne Pejović možda kaže da mi smo sada trenutno u Barceloni, ali smo u Beogradu. A da li se Anastasija navikava već na ime tete? Nema što da se navikava, to su prirodne stvari koje se ljudima dešavaju. Ništa se nama nije desilo sada da će poremetiti neki naš ritam života. Mi smo samo bogatiji, dobili smo blagoslov od Boga i Bogu hvala, svaka kuća koja dobije prinovu je blagoslovena i, kako vam kažem, to je prosto jedan dar i kruna za jednu porodicu. Da li ste sada najsrećniji u životu? Jesam. Kaži mi, je li gotova soba za Željka? Ma ljudi, o čemu vi brinete? Sve je super, zar vi sumnjate? Koliko će da se slavi, Ceco? Koliko će da se slavi? Pa nije Ivkova slava. Ako vam sledeće unuče bude žensko, da li bi vam prijalo kada bi je nazvali po vama? Ja sam živa čoveče. Da se po živjama ne nazivaju djeca. Po pravoslavlju koliko ja znam. Da li sutra idete u Titel da slavite? Naravno da idem. Onda ćemo se da opraviti. Ali ja bih vas i zamolila bar negde da imamo privatnost, molim vas, mislim, ispratili ste sve od ranog jutra, evo i do sada. Mislim da sam ja bila korektna pre vama, izašla sam, ostavila sam goste. Malo je nama fali privatnosti, ja razumem da se sve to čita i da je znatiželja velika, ali bih vas zamolila malo da imamo i mi neko pravo na privatnost. Ako se slažete. Si je čula sa Bogdanom? Odnosno smo na vezi. I šta kažeš? Ona je presrećna. Je li zanima kako izgleda slavlje ovo? Sve je obaveštene maksimalno, ima live prenos, tako da Koje su prve reči kada ste saznali da sam postala virtuačima? Ceco, kakav je osjećaj kada vidite svog sina da drži svog naslednika? Pa da kažem nešto, ja sam malo čas rekla na početku obraćanja vama, da za mene ovo novo osjećanje koje upoznajem, mnogo sam srećna, mnogo mi je lepo, čak sam rekla ovo samo može da bude kruna jedne porodice i blagoslov od Boga dobiti dete. Veljko će zauvek biti moje dete kao i Anastasija. Ovo je još jedno moje dete i jedno čekam da ga uzmem. Da li je neko zaplakao od sreće? Mnogi. Anastasija, Veljko se jedno suzdržao, mnogi pa ja sam bila dobro suzdržana. Ja sam rekla dobrodošao Ražnatoviću. Ceca, kako su reagovali vaši roditelji s obzirom da ima ovo prvo praunuče i da su jedno čekali? Svi su presretni, moja mama počela da plače. Naravno, to je isto kao što rekao, velika nagrada da dočekate i svoje unučiće i pravnučiće. Ja se nadam da ću ja dočekati i mnogo unuka i mnogo pravnuka i da vam kažem, to je sjajno kada ste u prilici da gledate kako vaša deca postaju roditelji. Što ćete prvo pokloniti želju? Sebe, svoju ljubav, sve na svetu što se radi. A da li ćete možda ispoštovati onu tradiciju da dobili su novci? A što vas to interesuje? Ni mene živo prvo ne interesuje. Da će to biti igračka, da će biti dug. Pa kao i svim ostalim kućama u skladu sa mogućnostima, njemu će baš trebati taj dukat, jel? Deca se traže nešto mnogo skuplje po rastu. Jer Anastasiji oduzet telefon večera da te ne snima. Molim? Jer oduzet telefon Anastasiji da te ne snima više. Što me ne bi snimala? Jutro nisi bila zadovoljna kad te nazvala babo. Ne, vi ste pogrešno shvatili.
Meni se nije sviđao kada. A ja sam baba, pa sam baba, ali Željkova. Tako da ti koji insinuiraju to kao čestitam u bako, ja kao baba nisam baka. Da sam u baka, ja sam dalje ceca, Svetlana, tako? Sa zadovoljstvom. Sa zadovoljstvom. On nije rekao nijednu specijalnu želju, ali pošto će, kao što sam rekla, biti u lajvu sve vreme, tako da ako bude nešto poželjala, meni će biti veliko zadovoljstvo da ispunim želju. Svetlana, možemo samo za kraj. Bez mikrofona. Bez mikrofona. Bez mikrofona.